Pratite kanal Kruna VD. Sada ćete saznati zašto je cveće kao poklon odličan izbor za sve prilike. Posebne prilike, posebni datumi i najrazličitija slavlja specijalni su zbog same činjenice da postoje pokloni koji svojom lepotom, tajanstvenošću i pažnjom doprinose još lepšem i pozitivnijem osjećaju. Pokloni bi trebalo uvek da se biraju sa posebnom pažnjom, da se u njih uloži određeni trud koji se svakako posle toga i vidi, a samim tim zbog toga i najjednostavniji poklon deluje lepše i mnogo vrednije. Radilo se o rođendanu, možda diplomiranju, godišnjici prijateljstva, emotivne veze, braka, svadbi, krštenju, bilo koje lepoj i svečanoj prilici, cveće kao poklon će biti savršen izbor i najbolji detalj kao samostalan ili dodatak celokupnom poklonu. A evo i zbog čega je sve cveće kao poklon uvek lepo i radosno prihvaćeno. Pažnja koju upućuje. Skoro da ne postoji poklon koji na tako lep način otkriva pažnju koja se ulaže u biranju poklona. Cveće kao poklon je definitivno najbolji način da se to postigne, jer se njegovo biranje, biranje boje, vrste cveta, načina na koji se potražuje da bude aranžirano, uvezuje sa činjenicom da nekome želite da pokažete koliko vam je stalo zapravo do odnosa i emocija koje delite. Baš iz tog razloga pre same kupovine cveća malo bolje razmislite šta osoba koja ga poklanjate voli, koju boju, da li želite nešto njime da poručite određeno, pa sve ukombinujte u jednu lepu, zanimljivu korpu, buket koji će sigurno izazvati oduševljenje već na prvi pogled. Dekorativni poklon. Kad god nemate ideju šta biste poklonili sestri, majici, devojci, drugarici, bilo kome iz bližnjeg okruženja, onda je sigurno i najbolje rešenje da to bude upravo neki cvetni aranžman. Cveće kao poklon deluje prijatno i primamljivo upravo zbog svog izgleda jer je savršeni dekorativni element za bilo koji prostor i kutak. Učinit će da neki sto ćošak danima deluje mnogo lepše, a osim toga osobi koje ga poklanjate svaki dan će početi lepo, mirisno i sa mislima baš o osobi od koje su ga i dobili. Cveće uvijek iskazuje poštovanje. Poštovanje koje se iskazuje poklanjanjem cveća je jedan od razloga zbog čega je između ostalog veoma popularno kod žena. Baš zbog toga se cveće kao poklon uvek preporučuje za starije dame, učiteljice, profesore kada diplomiramo, za majke, devojke, žene, domaćice koje vas goste u svom domu. Iako ne mora da bude u visokoj vrednosti, osim pažnje koju pokazuje, poštovanje ličnosti koje predajete jedan cvetni aranžman jeste osjećaj koji čini da ovaj poklon bude najpopularniji u ženskom svetu, te uvek najbolji način da nekoga obradujete i učinite zadovoljnim. Savršen je pratilac i svakog drugog poklona. Cveće kao poklon je sasvim dovoljno u bilo kojoj prilici da bude jedini poklon koji predajete. Međutim, ako želite da poklonite nešto što će duže opstati, što će možda ostati kao uspomena, cveće će biti odlična pratnja svemu tome. Skoro da je uopšte i nezamislivo svaki poklon bez bar jedno lepog dekorisanog cveta, jer sve upravo tih nekoliko latica učine lepšim, nežnim i romantičnim, pa je baš ta atmosfera koju cveće stvara ono što ga čini najpoželjnijim i najpopularnijim poklonom za sve, te je uvek u prvom izboru i odluci. Ako vam se dopao ovaj video, lajkujte ga i zapratite moj kanal. Hvala vam na poverenju.